В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Христос воскресе, радости моя. Воистину воскресе, роде мой. Добродошли в пролог. 16 апреля, по новом 3-го, по старом, наша света у своей церкви, у свой календар, вписала е святог Никиту, исповедника, рожденог у Витини. Уз него данас славимо, рођени мои, Светога Павла, невольника, Руса, дакле, Словена по рођењу. Нјиховим светим молитвама, Господе Исусе, Христе Боже наш, помилуј и спаси нас. Амин. Најпре слушамо житие светог Никите исповедника, рођеног, као што рекох, у Витинији, у граду Кесари. Отац његов Филарет, лишивши се своје супруге, замонаши се, те Никита оста ко своје бабе, очеве мајке. Пошто одрасте и заврши све науке, оде у манастир Миндикијски, де га игума Никифор постиже за монаха, а после 7 година труда и подвига рукоположи га патријар Терасије за јеромонаха. Тарасије. По смрти Никифора и Никитинов верног друга Атанасија, братство изабра овог Никиту и преко волје овога заигумана. Беше свети Никита света у пример живота и подвига брати својој кроз дуги низ година. Али када се зацари Лав Пети, Јерменин, после благочестиве Ирине и правоверних царева Никифора и Михајла, распали се опет иконоборска јере. Цар збаци патријарха Никифора и посла га на заточење, а на његово место узиже некаквог еретика Теодора Каситера, човека нечистога живота. И Никита би затворен и мучен, но не поколеба се свети Божи човек у православ. Превођен би из тамнице у тамницу, мучен и глађу и жеђу, мразем и знојем и поругањем, али он се не даде поколебати. Нарочите му досађиваше неки Никола посмехом и поругом. Но једне ноћи јави се Николи умрли његов отац у сну и прекорно му рече: «Оступи, сине, ослуге Божјега». У тога часа Никола се покаја, те не само да не досађиваше више овом светителју, него и друге одвраћаше да му не досађују. Када злом смрћу погибе Лав Јерменин, царство преузе правоверни цар Михаил Валбос, који ослободи све православне страдалнике. Никита се повуче у једно усамљено место близу Цариграда, де у молитви и богослужењу и благодарењу Богу на свему проведе своје последње дане земнога живота. Сотвори многа чудеса молитвом за време живота, а када се упокоји, пренеше му тело у његов манастир. И при том спроводу многи болесници дотакоше се тела његова и бише исцељени. Мошта му беху положене до гробнице његовог духовног отца Никифора и друга му Атанасија. Упокоји се овај свети јерарх 824. Године. Данас славимо и светог Павла невољника, Руса по рођењу. У младости заробљен у Турака, нехотећи изати веру Христову и потурчити се, би мучен и посечен у Цариграду 1683. године. И свети мученик Кулпијан, младић из града Тира, мучен за Христа од началника Урбана, мучителја светог Амфијана и најзад завезан у вреќу заједно са једним псом, и змијом и бачено море. Пострада и прослави се 306. године. Ето, то су животи данашњих светитеља, а сада слушамо химну дана Светог Владике Николаја. Ја ране Господа на свом телу носим и само се крстом Господњим поносим. Тако рече Павле, апостол избрани,
njemu sledovahu čete pokajanih. Čete pokajanih što primiše rane i u muci mnoge provedoše dane. Radi živog Hrista, spasa i gospoda, koji sveti Pavle, apostol naroda. I Nikita divno krst težak ponese, muke i porugu za Hrista podnese. U trošnome telu duh kao čelika i Nikite svetog hrabrog mučenika. On cara pobedi i carstvo nadžive, zato mu se zemlja i nebesa dive. Sada slavom večnom među angelima on pomaže svima na krst gonjenima. Njegova molitva pred Boga uzlazi, njegova pomoć na zemlju silazi. Pre rasuđivanja, rođeni moji, hoću da vam preporučim još jedan put, već sve znate knjigu, ali ipak da vas podsjetim. Knjigu, dakle, Žena, ikona crkve i blago sveta, za koju je akademik Jerotić rekao da treba da bude u svakom hrišćanskom domu, da učvrsti brak, da učvrsti porodicu, da budu deca u toj kući srećna i radosna, da muževi poštuju svoje žene kao Boga, jer majka je biće najsličnije Bogu, a žene opet da poštuju muškarce kao što crkva poštuje Hrista, a žene, dakle, da poštuju svoje muževe. Ne da se boje, nego da se boje sebe, da ih ne uvrede, a muževi isto tako da se boje sebe, da ne uvrede svoju ženu. Na telefon 065-349-3099 možete porukom naručiti ovu knjigu. Ko ne ume da napiše poruku, neka nazove, mi ćemo pisati njegovo ime. 1000 dinara je knjiga, 400 je poštarina, plaća se poštaru kad donese knjigu. U svakoj knjizi pišem posvetu i potpisujem, a vi možete poručiti više knjiga da poklonite ovu divnu crvenu knjigu kao vaskršnje jaje, simbol Vaskrsa. Za divni praznik Vaskrs dobro dujete vaše prijatelje, ali najveću radost doživlja onaj ko poklanja. Ko može, naravno. Eto, potrudite se, knjiga izlazi 19. vaskršnje izdaje 19. aprila, izlazi, dakle, to vaskršnje dopunjeno izdanje, mali broj, da zadovoljim one koji su zvali, preklinju, da dobiju knjigu i odmah šaljemo. Najkasnije do 25. na svim adresama bit će knjiga, 25. aprila. Eto, požurite i da vam preporučim sada da odgledate i svakog dana ove nedelje. Ponedelja, tu utorak, sredu, četvrtak, petak, subotu i nedelju, da slušate akatist koji smo postavili u nedelju, akatist Marije Egipćanke. Ovo je nedelja, peta posta Marije Egipćanke, ukras, ponos hrišćanstva i uzor pokajanja. Molim vas, svakodnevno slušajte taj akatist, uveče, u podne, ujutru. Kad pođete na počinak, kad se odmarate, kad radite neke lagane poslove u kući, pustite na mobilnom telefonu, računaru, slušajte taj potresni akatist koji će o vama izazvati buru. Buru, dakle, koja će očistiti kao vetar, to čisti lišće na čistoj poljani, tako i ovaj akatist, prečudesni akatist pokajanja, one koja se udostojila da je crkva petu nedelju centralnu časnog posta posveti njoj. Preporučujem vam da pogledate emisiju od ponedeljka, dakle, o tome da li je mesečni ciklus kod žena prepreka za sveto pričešće. Ovo je nedelja svetih žena, pokajnica, naših majki, naših sestara, naših supruga, ćerki, baka, tako redom. Ovo je nedelja svetih žena posvećenih Hristom i njegovom blagodaću, tajni krštenja, miropomazanja i drugim svetim tajnom. Slušajte akatist i pogledajte obavezno ovu emisiju i razrešite taj čvor da li se može žena pričestiti u menstrualnom ciklusu. A sada slušamo rasuđivanje svetog vladike Nikolaja.
očekujem sebi 1000 smrti. Ovako je pisao sveti Atanasije Veliki svojoj pasti u Misiru za vreme strašne arijanske jeresi. Ovako može reći o sebi svaki duhovan čovek koji je duhom progledao i video mrežu u kojoj se svaka duša ljudska nalazi u ovome svetu. Što god je jedan čovek duhovniji, to je ta mreža gušća. Tako je volja Božja da se najduhovniji spasavaju najtešnjim putem. I sam psalmopevac veli, mnoge nevolje pravedniku, no na kraju krajeva pobeda i slava pripada pravedniku. Samo se treba naoružavati verom i strpljenjem. Ko veruje, taj razume svoje stradanje. Ko se oklopi strpljenjem, taj će videti pobedu i slavu. Onome ko ljubi Gospoda i najtešniji put je dovoljno prostran, a najveće muke lako igo i najljuća smrt radost svadbena. A danas sveti vladika predlaže da razmišljamo Gospodu Isusu u adu i to prvo. Kako on silazi u ad sa silom velikom od koje se ad potresa. Kako ispred njegovog lica beže zli dusi, dotadanji gospodari ada. I treće, kako se neopisano raduju njegovom dolasku duše pravednika, pravotaca i proroka. A danas svetac Božiji govori besedu o velikoj želji Božjoj. A za motove besede uzima stih iz poslanice Timoteju, svetog apostola Pavla, koji glasi: Bog hoće da se svi ljudi spasu. Pa da čujemo. Bog hoće da se svi ljudi spasu, zato Gospod Isus iđe u ad, da spase i one koji življaku na zemlji pre njegovog dolaska. Jer da one siđe u ad, ogroman broj pravednih duša propao bi zanavek. Još, da one siđe u ad, glavni stan zlobe protiv Boga i čovečeg roda ostao bi nerazoren. Ta dva razloga, dakle, pobudiše Hrista žiznodavca, da se dušom spusti u ad. Prvo, da razori gnezdo adskih sila, i drugo, da izvede iz ada raj duše pravotaca, proroka, pravednika i pravednica, koji ispuniše stari zakon Božji i time ugodiše Bogu. Pre nego što se Satana dovoljno zaradova gledajući Hrista ponižena i na krstu umrtljena, Hristo se pojavi, živ i svemoćan, u sred ada glavnog stana Satanina. Kakva neočekivana i užasna novost za Satana. 3 godine on je pleo zamke protiv Hrista na zemlji, a Hristo za 3 dana evo razorava carstvo njegovo i odnosi prebogati plen u vidu roja pravedničnih duša. Ti hoćeš da se svi ljudi spasu, o Gospode. Spasi nas, molimo ti se. Jer nema spasenja ni spasitelja van tebe. U tebe se jedinoga nadamo, tebi se jedinome klanjamo. Tebi i Ocu i Duhu Svetome, sada i uvek, vekove, vekova.